I pozdrav ljudi i dobar dan i dobrodošli u još jedan motovlog na ovom kanalu. Za sve vas koji ste pitali gde je Yamaha DT, odnosno ne DT nego Yamaha DT, ne mislim kao DT 6. razred drugo polugodište, nego kao Yamaha DT. Evo Yamaha DT. I dobrodošli u prvi off-road motovlog. Nisam dugo snimao s ovim motorom zato što imao sam u planu da kupim drugi i onda ovaj motor nisam registrovao, tako da ga logično u saobraćaju nisam ni vozio. A za sve vas koji ste me pitali, nije u planu nikakva prodaja, jer motor sam bukvalno sastavio od najsitnijih delova sam sastavio ceo motor, odnosno restaurirao ceo motor, tako da to se jednostavno ne prodaje, jer je sve na motoru perfektno, sem klip treba da se zameni, to ću zimus da odradim, tako da to nije nikako veliko ulaganje. Imam u planu možda da stavim neke hard enduro gume, ali o tom potom. Pošto ove gume su Dual Sport, a ovo su gume 50-50. 50% za asfalt, 50% za off-road. Uhu. Gdje ćeš, mala? Motor se bukvalno otima iz ruku. I to je to. Ja kupim nov motor, sve super, međutim i dalje me svi vi pitate za stari. I da, hoću se zahvalim ljudima koji su... Hoću se zahvalim svim ljudima koji su novi na kanalu, da im poželim dobrodošlicu i da im se zahvalim. Tako da, vi ste tu da bi gledali moje klipove, ja tu pravim klipove za vas i to je to. Lepo i meni i vama.
ali to ne znači da mi ne možemo da prođemo, a? Jel da? To nama nikakav problem nije. Ovo je inače moja vikendica u Šumije. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Ovo je samo za iskusne. Samo za veoma, veoma iskusne. Mogu da siđem dole, ali ne znam da li mogu da izađem posle odozdo. To jest ne znam da li će motor da mi krene. S ovim gumama teško, a? Nema veze, idem. Ako neće, izaći ćemo na drugu stranu. I ljudi, ovdje bi završio današnji vlog. Imam još puno toga da snimam, da vam pričam i sve to, ali je baterija na GoPro pri kraju. Nadam se da ste uživali. Napokon, evo ponovo Yamaha DT. Nadam se da ste uživali. Pišite mi u komentarima neki predlog. Šta biste vi voljeli da snimam sa Yamahom, to je sa ovim motorom. Tako da, to je to. Još jedan put samo hoću da se zahvalim svim ljudima koji su novi na kanalu i da se zahvalim za podršku, tako da hvala puno. I to je to. Vidimo se u sljedećem klipu, nadam se vrlo brzo, ali ne sa ovim motorom. I to je to. Kraj klipa. Ćao! Nešto mi zvecka na Yamahi u kacizi. Jebote, 50 na sat. Kad si izdi?